kako da ga probijem? Ne razumem. Nalazimo se u Rumi i danas je naš domaćin mladi sarač Aleksandar Brzovan. Tu smo da otkrijemo na šta se konkretno odnosi sarački zanat, kao i to kako izgleda jedan radni dan majstora koji vlada ovim sve ređim zanatom. Čemu služe oni konjski naočar? Konj ima periferni vid od 90 stepeni. To je u svakom slučaju bolje za zapregu, jer se konju onda bolje uputi, bolje ide, ima bolju akciju, temperamentnije, znači kad gleda samo napred. Iznenadilo me sada kad ste rekli, nisam znala za tu informaciju da se danas konji ipak koriste za tu vuču drva. Ali je to jedino što preostalo od prošlih vremena i namene konja? Da. Retko, jako retko ko sad, ajde da kažemo ovde kod nas na našim prostorima, pričamo generalno u Sremu, retko ko koristi konja da mu bude radna mašina. Mislim, kad kažem radna mašina, mislim na obradu bašta, na obradu zemljišta generalno. Retko ko. Znači, ovo je glavna alatka. Ubaciš ovde ovako 2 sloja kože. Dokle zatežem? Dobro je. Ovo je šilo, glavna alatka. Malo raširi da se ne bi slučajno gurao. Tako je. Nema levo-desno, znači ne smeš da okrećeš šilo da se ne bi iščupalo, guraš ga ravno. Pa kako da ga probijem? Ne razumem.